Dobar dan, dragi gledalci. Početak ove radne nedelje započinjemo sa najaktuelnijim pričama iz života naših poznatih. Sledi kratak pregled današnje emisije. Velikan domaće muzičke scene Miroslav Ilić proslavio je 50 godina uspešne karijere i to velikim solističkim koncertom u Štark Areni. Mi vam u nastavku donosimo atmosferu sa istog, ali i ko se našao na VIP ulazu. Ja sam pevala svadbu njegove ćerke, davno još sa pokojnim Igorom iz Divlje Kestena i legendama i Boki Milošević. Ja sam tad bila sa koktelom i mi smo radili svadbu i red je da obeležimo 50 godina njegove karijere. To je veliko naše ime, jedan primer sa svojim hitovima, ponašanjem, uopšte sa svime što je do sada pokazao i mislim da je ovo veliko veče za sve nas. A kada se setite te svadbe, kako je bilo? O, bilo je sjajno, bilo je u Hajatu, sad moram da kažem, jel, hotel, u velikoj dvorani i Boki Milošević je bio bazni bend sa svojim orkestrom, a mi smo se menjali. I bilo je stvarno fantastično, onda smo išli posle u neke druge sale, pa smo svirali na klubu dole, kao taj after party, znači to je bilo fantastično. I danas kad se sretnemo negde, onda uvek... Njegova čerka retko kad se srećemo, ali desi se da tu sin koji je sad već porastao, Miroslav unuk, i kaže ti si bio u stomaku kad je, odnosno čak nije ni bio u stomaku kad sam ja pevala. Kakav je Miroslav Ilić kada se ugase kamere? Pa ja sam imala par puta prilike da radim sa njim na zabavama nekim. Znači on radi svoje, ja svoje, ne tako često, ali na aerodromima da se srećemo na tim nekim privatnim partijima. I on je sjajan kao kolega, prvo nije sebičan, ljudi sa kojima radi, vidim da ga vrlo poštuju cene, da što se bakšiša tiče i tih stvari, oni to jako lepo između sebe podele, prisustvovala sam jednom prilikom, tako da je, što se mene tiče, tako, sad za neke druge stvari ne znam, nisam, kažem se, sa njim družila i tako dalje, ali bila velika čast pevati svadbu njegove ćerke, pa onda da se s njim nađem na nekim nastupima, ali dugo se nismo sreli, možda na nekim snimanjima, znam da sa Mišom Mijatovićem često sarađujem koji sa njim dosta svira, tako da, eto. A da li ste na svadbi dobili pozamašan bakšiš od Miroslava, ne, moram to da... Ne, bio je tu Miroslav, otac sada još živ, i on je išao sa rukama na leđima, sa šeširom, i onda je nešto tako uvijek... samo se sviđa, onda je komentarisao i tako dalje, ali nije to bila sada tog tipa. Mi smo dobili naše što smo dobili koverat što se tiče benda. Ja nisam tad bila ni neko ko je primio taj novac, nego je to uradio bend za mene, tako da ne znam, pravo da vam kažem ni koja suma je bila. Ovo je rođen večeras, skoro toga što slavi zlatni jubilej, što tako? Ja mu želim da puno još traje, da nas sa još mnogim hitovima ovako obraduje. I naravno da ga pozovem možda na neki moj koncert, u nekoj znatno manjoj dvorani. Ne, ovde teško, ali što bi rekao moj prijatelj Gane Peciko za menadžer, ima ovde hodnik u areni, možemo napraviti nešto za mene. Svima koji su bili deo ove moje muzičke priče. I deo onoga zbog čega sam ja ovde pred vama večeras posle 50 godina. Posle 50 godina. Setna komedija Kazanova protiv Don Juana nastala kao jedinstveno i jedino rediteljsko delo glumačkog velikana Predraga Idusa, doživala je svoje 50. izvođenje i to na sceni Madlenijanuma.
spomene, igrao Sipoga i Prkisa grupu. Ovu ulogu je igrao Predrag Ejdus. I on je odigrao jedno 25 puta. I onda je preminuo. Ja sam ga zamenio. Ovo je njegova režija. Ja sam bio na premijeri ove predstave, gledao sam njegovu ulozi. I onda se nekako tako desilo da mi smo inače bili prijatelji, ja sam ga mnogo voleo, poštovao. I desilo se da sam i u filmu Delirium Tremens igrao u ulogu umjesto njega. Film je bio planiran da on igra, a onda se on razboleo i onda sam igrao ja. Tako sam ga posle smrti zamenio. On je mnogo voleo ovu ulogu i igrao je sa ogromnim uživanjem i sam je i režirao ovu predstavu. Ja sam kao dete još čitao memoare Đakoma Kazanove i to mi se, taj lik mi se izuzetno dopao. Gledao sam Fellinijev film sa Donaldom Sutherlandom i to mi je jedan od omiljenih filmova. I u nekim drugim predstavama koje sam u mladosti igrao, recimo nekad u pozorištu Dvorište, gde je sad Teatrium, ja sam igrao renesansnu komediju Venecijanke i tamo sam na neki način maskom imitirao Donalda Sutherlanda iz filma Kazanova. Onda sam u ateljevu negde 92. 3. 4. više ne znam tačno, 4. mislim, igrao Lažu i Paralažu Jovana Serije Popovića i tamo sam Aleksu Golića, barona, tog zavodnika i prevaranta. Isto tako sam tražio da mi napravi jednu periku gde sam kao ćelav do pola da bi to podsjećalo na Sutherlanda iz filma Kazanova. Mnogo sam voleo i taj film i taj lik. I inače taj lik Kazanova, on je bio pustolov, poeta, astrolog, filozof, diplomata. I jako zanimljiva i pitoreskna ličnost. A da li si ti gledao Tihomira koji je glumio tvog lika pre? Nisam, moram priznati da nisam, ne znam. Ne pričali smo o tome, u toku ovih brzih proba, pošto smo bojice uskočili u ovu predstavu, ali nisam imao prilike da gledam. Koliko ti je blizak Don Juan? Pa, mislim da je svakom muškarcu negde blizak u tom jednom smislu. Ali ne bih sebe nazvao nikako Don Juan. Zanima me, s obzirom da, eto, ok, nisi igrao 50 puta, ali si dosta igrao ovu predstavu. No, mislim više od pola, tako, više od 25. Sam. Više od 25. Jel negde i danas igraš sa istim žarom kao što je bilo na početku? Pozivio sa većim žarom, zapravo zato što kada uskačeš u neku predstavu, to je dosta, pipava je to stvar. Različiti su načini uskakanja, ja sam gledao samo da u početku ne smetam kolegama da ponovim ono što se očekuje od mene, a vremenom sam onda našao i šta je sve ova uloga za mene, tako da učim iz igranja, svako novo igranje mi je nova škola i sve sam zadovoljniji kako ovo ide. Rekli ste koliko vam je blizak u stvari Kazanova, a koliko vam je blizak Don Juan? Igrao sam Don Juana. U ovoj predstavi je tu neki sukob između njih dvojice. Don Juan se pojavi kao noćna mora Kazanovi, jer Don Juan je hteo da osvoji sve žene odjednom i on kao mrzi žene, a Kazanova je osvajao jednu po jednu i svako je pripadao do kraja. I Kazanova je lik koji voli žene i koji se divi ženama i uživa u njihovim čarima. A Don Juan u ovoj našoj predstavi je neko koji ih ponižava. Ja sam igrao Don Juana 94. 5. u Narodnom pozorištu, Molijerovog, a nedavno sam igrao sam još nekoliko uloga u Don Juanu. Igrao sam i Don Juanovog oca Don Luja, igrao sam i brata Dona Elvire, Don Carlosa davno, a pre dve godine sam i režirao Don Juana u Teatriumu zajedno sa Markom i Siračom i to je jako inspirativan i blizak lik. Isto tako ovde u ovoj predstavi ja govorim kao Kazanova jedan monolog iz Molijerovog Don Juana, monolog z Ganarela, pa mu onda ovaj Don Juan kaže brbljaš kao glumac u Molijerovim komedijama. I generalno i Don Juan i Tirso de Molina je pisao Don Juana, dakle i Molijer i Kazanova iz literature i iz filmova su jako inspirativni likovi
i nije čudo da su se tako veliki umetnici, evo recimo kao što je Molière, pozabavili tom temom. Šta ti je zapravo ovde najdraže i ono što nju čini posebno zapravo u tvojim glumačkim obrazima? Pa eto, prvo to, mada ja nisam učestvovao u kreaciji Predraga Idusa, ali nasledili smo predstavu od njega. Ogromna je stvar što igram sa Tikom. Tu su i dve sjajne koleginice, i Bekana i Ivona su svaka na svoj način donosi ovu ulogu i pomažu mi mnogo. Tako da ljudi, uglavnom su ljudi najvažnija stvar u ovom poslu, jer mi učim od njih, upijem njihovu energiju i iz toga izlačim najbolje. Dakle, zavisa je hvala mi iz leđa, vidi mi od pojasa do tla, prilazi me pokrez, radi, podižem suknju, dve pocuknje, rukom napipam kuža dolaća, evo na vriste, diše burno, štucne, ali nastavlja da čavrlja, kao da se ništa ne dešava, a dešava se i tekako. Ja zaklonjen teškom zavesom, ne vidim za njenog muža i goste u vrtu s drevom, s moćom, parom. Ona muca, dobože ne smeš, što Markiz trabulja dole, čak priste od smeha. U nastavku gledamo vesti koje su se najviše komentarisale u danu za nama, ali i koje su bile najčitanije. Oženio se Darko Lazić. Kao bomba u domaćim medijima odjeknula je vest o tajnom venčanju popularnog folkera Darka Lazića. Naime, pevač se navodno oženio u tajnosti sa svojom izabranicom Katarinom i to u jednoj opštini u Novom Sadu. Venčanju nije prisustvovala Darkova majka Branka, a na ceremoniji su bili samo kumovi. Popularni par uživa u ljubavi, a veselje i proslavu planira sledeće godine. Šuška se da je par išao na medeni mesec u Dubaji, neposredno pre samog venčanja. Fotka Kije Kockar u dokumentarcu o smrti Ksenije Pajčin. Pevačica Kija Kockar doživela je neprijatnost kada je u jednoj emisiji videla svoju fotografiju iz detinjstva. Tema emisije bila je pokojna pevačica Ksenija Pajčin i njen život od detinjstva, razvoja karijere do smrti. Međutim, u tom dokumentarcu se našla i fotografija devojčice koja pozira na stolu. Ali umjesto Ksenijine fotografije ispostavilo se da je na njoj Kija Kockar. Bože me sačuvaj, je li realno da su ljudi stavili moju sliku gde stojim na stolu za moj rođendan i predstavili kao sliku pokojne Ksenije Pajčin i napravili priču o celoj slici u par minuta, napisala je šokirana pevačica na svom Twitter nalogu. Ronaldova supruga napravila novi skandal. Supruga jednog od najboljih fudbalera svih vremena još jednom je komentarisala dešavanja u timu Portugalaca. Portugalci su već spakovali kofere i krenuli kući sa svetskog prvenstva u Kataru, dok je atraktivna Georgina ponovo imala komentar na igre nacionalnog tima. Opet je u centru njene pažnje bio selektor, odnosno njegova odluka da Ronaldo ne bude starter. Danas je tvoj prijatelj i trener doneo lošu odluku. Taj prijatelj koga toliko hvališ i poštuješ, isti taj koji te je uveo u igru, video kako si se promenio, ali je bilo prekasno. Ne može da se potceni najbolji igrač na svetu, njegovo najjače oružje. Također, ne može da spasi obraz neko ko ne zaslužuje. Život nam daje lekcije, napisala je Georgina. I to bi bilo to za danas. Ali mi se vidimo već sutra u isto vreme na isto mesto sa nekim novim pričama. Zato vi čitajte do tada Red Portal i obavezno slušajte Red Radio. Družimo se sutra. Ćao!